strašno. Kozaračka ulica. Nekad, kad nisu radile, odnosno kad nije vodovod obezbedio one pumpe, u jednom delu bila je pod vodom. Kad tu i tamo to malo. Ovde je nekad, kad padne kiša, bilo sve pod vodom. Tamo dole, ne ovde. E, odavde. Tu je reka tekla. Vodovod je obezbedio one pumpe i sada se sav višak vode odavde preuzima. A pumpe su, koliko se ja sjećam, evo sad ću vam pokažem. Evo ovde. Tu. Idemo na Bistricu. Dobro, bar će svo smeće što je bačeno da odnese u Nišov. Idemo prema Bariječefliku.